Dobar dan, dragi moji pretplatnici i ostali koji gledate. Danas spremamo motorče za zimovanje, punimo ga da napunimo do vrha baterije, pošto će da miruje jedno 3 mjeseca minimum. Skinut ćemo ove retrovizore da se ne polome, pošto mi se već jedan polomio ovaj ovdje, pa sam ga zalepio. Skinut ćemo i ovo, znači za kacigu. Imamo pripremljen šrafciger. Moramo odšapimo ovo 4 šafa. I ovo ovdje, ovo sam ja dodao, znači ovdje je 10, pridržat ćemo i odšrafljivat ćemo. Skidamo to i skidamo ogledala, retrovizore, da možemo da ga lepo spremimo za zimu. Tu je i ovaj prekrivač koji možda se nađe za nekih 600 dinara u Lidlu za ovakve vrste motocikla. Dobro izmerite koji šta je, pogledajte da ga kupite. Evo kako sam išao malo off-road, već se uprljao. Znači ono, teško skidati tu prljavštinu, nego se kupi u DM-u. Ima da se kupite kućine za skidanje masnoća. Prskalica, 200 dinara. Pa lepo isprskaš i ona se skine. Malo pustiš da stoji. Morat ćemo da vidimo i lance da podmažemo. Ovo je već počelo da rđa. Vidite, zarđali. Sad pitanje i odgovor je. Pitanje da li da skinem pedale. Pa ako skineš pedale, znači kad god kreneš imat ćeš veću potrošnju ako ne upreš pedalima, što kažu, pa da dostigneš neku brzinu, makar je 2-3 km. Znači 2-3 obrtaja, pa ga onda kreneš daš gas da ga voziš. Inače ako odmah ideš gasom, imaš potrošnju i ampera i volte, znači nekoliko puta kreni stani, to sam isprobao u gradu, znači smanjuje domet. Znači u gradu ti dođe jedva 40 km, a ovako na otvorenu oko 50 km pređeš. Znači zato što nema kreni stani. Prema tome, ko hoće nek skine pedale, smanjuje domet sa baterijom, a ujedno i smanjit će i vek trajanja baterije, ali ima povlači dosta volta i amperažu. Znači šta je ovdje jako bitno? Bitno je da su baterije, pošto su gel, hvala Bogu da su gel, treba imati ekvilajzer. Znači taj ekvilajzer sam naručio, ko zna kad će da dođe, za 48 volti, to je za sve 4 baterije, negde oko 50 evra. Kad će da dođe ne znam, zbog štrajka poštara, ali jako bitno prilikom punjenja i pražnjenja. Evo možete da vidite kako sad dok se puni, kako mu raste, vidite 57 volti, 4, znači, a bio je 49 kad sam uključio. Znači preporučujem pred zimovanje napunite do vrha, znači minimum 8 sati, znači on ima kapuće punjenje kad se upali zeleno svetlo, kapuće punjenje još jedno sat vremena da se dopuni, ali to znači da tako kažem izravnja, izbalansira baterije koliko to pošto je originalni punjač. Sad onaj balanser ili ekvilajzer što treba da kupim, pokazat ću vam što je došlo, što će da dođe to, nadam se. On se privezuje na sve 4 baterije, to ću vam pokazati šta, ali je jako bitno da troši ravnomerno baterije, da ne dolazi do problema, znači u baterijama, da se jedne više troše, a druge manje, i onda nemate balans. Šta još ima? Prijavio je, rekao da je imao požar, to je izbilo mu vatra. Sad da li tu kratki spojevi, da li je bilo litijumske, ako su litijumske baterije, to vam dođe da je loš management sistem i tako to. Mora se ispita, pogotovo ako u garantnom roku nosite ga kod majstora. Što se tiče ovih ledica, šta da vam kažem je,
Dobre su, jako svetle. Međutim, šta je tu problem kod ledica? Znači, treba da kupite ove koje sam pokazao, jer one imaju otpornik i daju, znači, signal da je 12 volti. Ove troše manje volti. Tako da morate određene ledice da kupite da bi mogli da vozite skuter, jer ovaj moj nije teo da radi sa tim kob ledicama najobičnijim koje sam kupio. Znači sve je svetlilo, sve, znači, ali neće da radi, kočnica neće da krene i tako to. Vidite kako. Odmah smanjio voltažu kad sam dao da krene. To je ono što sam rekao, zašto da treba imati ove pedale. Jako su bitne. Ako nećete da imate pedala, onda uzmite pa nogama dostignite 2-3 km, znači da dobije neku vrstu kretanja, znači da ima pokret, jer ipak je ovo 85 kg plus vi, to mu dođe skoro 200 kg, ako ste vi 100 i nešto kila. Ili 150 kg ako ste lakši, znači. Nije ovo neka snaga motora, ovo je 250 W motor, znači nije nešto jak, znači treba mu pedalisanje. Šta je još neko još pitao? To mu je otprilike sve što želite da pitate. Reći ću vam, treba da mi dođe kolummetar koji kontroliše ampere, voltažu i sve. Znači to je isto zbog pošte nije došlo, tako da ne mogu da vam objasnim ništa sad oko toga. Pokazat ću vam sliku šta treba da dođe. A sad ovaj odometar, kao što vidite ovde sam ga zakačio sam magnet, dodao sam, ako se vidi lepo, tu je znači ovaj senzor, halo senzor, koji sam provukao ovde, opa, znači vidite, tu je žica išla, tu, evo vidite čime sam zategao, jako je bitno imati ove plastične vezice i provukao sam, otvorio sam sve, provukao sam kroz ovo, evo ga ovde izlazi i stavio sam ga ovdje kada stoji, evo vidite. I tu stoji odometar, sad ću vam pokazati šta je, znači on meri prosječnu brzinu, brzanje, i sve što treba, to ću vam sad reći kasnije. Evo vidite kako porasta struja dok se puni, znači još nije napunjen akumulator. Skidamo sa 14-icom ključem ove, vidite, 14-ice, lepo okrenete par kruga i skinete. Evo, skinuli smo. Što skidam? Pa skidam, rekao sam, zato što ipak je ovo 2 točka i može da se slučajno prevrne ili neko namerno ili slučajno udari i polomi vam ogledalo. I onda se posle zezate da lepite kao što sam ja uradio. Onda zašto ovo skinuti? Pozadi mini gepek za da neke stvarčice nosite i stavite kacigu koju imam, koju sam kupio i vama preporučujem da kupite kacigu. Zašto? Pa, zbog svoje sigurnosti. Ipak prelazite više od 25 km na sat. Kao što sam vam rekao, znači ovo je, ja mislim, kabel 2,5, uzmite te debljine, pa sad koliko je daleko od prve utičnice, toliko kupite. Meni je nekih 11 metara bilo dovoljno. Šta još ima da vam kažem pred ovaj kraj ovoga? Znači vidite ove isto, ova guma tu i vidite da sam stavio vezicu. Znači sve što možete, kao i ovo ovde što sam vezivao, dobro, to sam sređivao točak, znači sve što možete vežite, zato što
jednostavno tako je napravljeno da može da ispadne. Evo, stavio sam i ovde vezice, jer za malo da izgubim to i da posle da kupujem federe, da jurim ovde, ne možete nađete ni točak za njega, kamoli feder. Ili ako nađete da budete sretni. Šta je sad posle svega ovoga, posle godinu dana? Ovo je u stvari druga godina kako ga vozim i prešao sam preko 1000 km. Šta mi se sviđa kod njega? Pa, nema nikakve potrošnje ako ga punite noću. Znači nemate nekakve troškove veće. Onda ovo je najveća glupost što, znači, ako okrećem volan, nema svetla ovde, nego je svetlo tu. Moglo i to svetlo, moglo su i ovde da stave neko svetlo. Osim što su stavili žmigavce. Znači, vidio sam na nekim motorima da je tu glavno svetlo. Nema veze, moglo je tu da stoji još jedno svetlo, kad okrenete tačno da vidite da idete. Eto šta, drugo, inače sav je plastika i čelik koji, metal, koji ono u suštini došao već negde i rđav. Evo vidite, ovde je rđa i tu je rđa, tako mi je došao rđav, to nisam ni primetio je. Znači šta tu ima oko toga? Evo i ovo rđa. To mora znači da se podmaže, da se lepo očisti. Mislim da postoji neka plastika, to sam vidio, neke kao kutice, stavite u kuticu. Ovde dole stavite ovako kuticu i okrećete to i ono očisti. To mora da vidimo jednog drugara, on je biciklista, on ima sve živo, pa ću da vidim da je to kupio. I šta dalje da vam kažem, znači to vam je to. Šta može da se ovde još izdvoji? Znači baterije su smešne, čekajte, skupljajte pare za natrijumske, znači za istu težinu ovih baterija koje imam 4 komada, natrijumske možda par kila teže, možete pređete preko 150 km. Radna temperatura im je od minus 20 do plus 60, negde kaže minus 30, 3000 punjenja, neke i više od 3000 punjenja, znači to je narednih 20 godina da punite svaki treći dan. Pogotovo ako 150 km, ne vjerujem da ćete prelaziti dnevno. Prema tome čekajmo natrijumske baterije, koje su već uzele toki zamah da nije normalno. Litijumske ne preporučujem, to se pali, ne možeš da očekuješ ništa od BMS sistema, to se sad pravi industrijski taj battery management sistem i malo da nešto nije u redu u njemu, eto ti zapali se kompletan motor. Znači natrijumske baterije top. Sad idemo da skidamo ovo. Kao što sam rekao, spremio sam znači 10. Nju ću stavim ovde, a s ovim ću da očlakujem. Kao što vidite, spakuli smo sve živo, evo ih. Ogledala, retrovizori, kaciga i unutar sve što treba, mini alat. I to ide sad u kuću. Skinuto. On se puni. Evo pogledajte koliko je sada volti. 58. Znači puni se. Tako da kad se totalno napuni, ići će i on na neko lepo mesto, prekriću ga. Najvratnije će biti pored nekog radijatora da prezimi. Vidite ovaj točak, znači da vam pokažem kako sam zalepio ovaj magnet. U stvari nisam ga zalepio, nego sam uspio da ga vežem sa ovim vezicama. Vidite? Te vezice drže ovaj magnet, ukrštene sam vezice, stavio sam dve i ukrstio sam i one za sada, drže već godinu dana mi drži. Da bi mogao da radi odometar, koji ću vam sad prikazati šta se može da uradi. Platio sam ga oko 600 dinara preko kineskog sajta. Morat ćemo čistimo i ovo blato. Sad ću da idem da vidim. Ne,
u mlaku vodu da dovučem. Ili posle punjenja uveče ću to da uradim. Znači on će se puniti narednih sigurno još nekih 6 sati. Već ga punim 2 sata. Da ga pripremimo lepo za zimu. Vidjet ću da li da poprskam, imam neki sprej. Ovo isto je jako bitno, da poprskate lance. Tako. Znači voda ulazi svuda, pogotovo gde su spojevi. Tako da ovo ovde ako se otvori i ako se ne zalepi podnože kako treba, tu ulazi voda i onda može da vam motor strada, to jest namota i unutra, pošto tu se stvara struja. Mislim stvara, pa može i da stvara, evo, koliko je motor, toliko je i generator. Znači, mora dobro biti zaptiveno, jer vlaga voli i voda voli tako te neke specifične stvari koje su eto šta da vam kažem, to je to. On se puni. Idemo dalje.